Da, to je bila jedna priča u Sloveniji koja može da se primeni ovde s obzirom na energetsku krizu, pa eto jedna biljka može da pomogne ukoliko bude zainteresovanih. A sad ćemo pričati sa kolegom Đorđem Simovićem. Kolega Simoviću, dobroveče, dobro mi došao. Dobroveče, bolje te našao. Čestitam prvo na 20. rođendan tvog portala, zato sam te i pozvao da uputim javno čestitku i zaista ono što ima da se pročita na portalu Poljoprivreda Info, čini mi se, ili tako? Tako je. Svaka čast, 20 godina trajati nešto je zaista što za svaku je pohvala. Baš pre neki dan sam se setio onaj čuveni jubilej 5. septembar 2002. godine kada je Jugoslavija pobedila Ameriku u Indianapolisu u četvrtfinalu svetskog prvenstva u košarci. Tog dana smo započeli sa Poljoprivredom Info. Eto, ne možemo da zaboravimo. Ne može da se zaboravi, da. Eto, zaista. Tekstova je objavljeno na portalu. Mnogo je toga bilo i kritičkog osvrta i ovog i onog, znači zaista. Poseta je dosta na njemu, mnogo šta da se pročita kada je agrar u pitanju. Pa evo, kad su brojevi u pitanju, negde, kada je u sadržaju, negde nešto malo ispod 10.000 članaka, vesti, najava događaja, intervjua, kolumni, rubrike predstavljamo i tako dalje. 13.000 ljudi koje nas prati na društvenim mrežama, na Facebooku, ne znam koliko na, kako se zove, Twitteru, na e-mail biltenu nas prati 2.000 poljoprednika, ljudi iz ministarstva, sa fakulteta, tako da je to jedna referenca stvarno onako za divljenje i treba opstati bilo šta da radiš 20 godina, opstati. A boga mi, ti si tu blizu. Ja imam 22. Tako je. Malo, znači, jednu godinu skoro površnjaci. Tu smo, što bi rekli. Kako uspevaš? Pa, kaže, držimo se onog kriterijuma, dakle, za konzumenta informacije, da svaki naš sadržaj mora da odgovori na dva pitanja. Pod jedan, šta sam novo saznao i po dva, kakve ja koristi od toga imam. Svako ko čita mora se naći u tome. Sve ostalo je propaganda. I mi poštujemo naše čitaoce i tako opstajemo. Nema nas puno. Svesna si, pratimo portale, sve ovo što se poslednje vreme događa. Bitno je da se stavi naslov. Tekst uopšte ne prati šta je naslov i konzumenti informacije to čitaju i na kraju postaju razočarani. Ali bitno je da izbaci 10 koje kakvi pod navodnicima članaka dnevno. A mi ne izlazimo toliko, ali kad izbacimo, izbacimo kvalitetno i onaj ko nas prati ne odustaje. Znači, integritet se stiče, kao što si ti stekao sa otkosom integritet, tako se mi nadamo da smo to uradili sa Poljoprivredom Info. Pa zaista jeste, treba se informisati, jer ti tu si baš onako. I htio sam da se nadovežem na to tvoje. Znaš, ono, kad nam predavanje neke od starijih kolega novinara, kad se ono drže, ej, što na izlogu to uradnje, međutim, sad, nažalost, nema toga. Da, jednostavno... Samo stave izlog u radnji kad vidiš duplo da izvinu gol. Da, jednostavno pojavilo se toliko portala, naslov, tekst ne prati, nepismeno, stilske greške, jezičke greške, gramatičke greške, kako da kažem, kao da to se u modernoj terminologiji kaže avatar. Dakle, kad sedneš da pišeš nešto, zamisliš tog poljoprivrednika, seljaka, mučenika koji se pati da opstane, da prehrani svoju porodicu i sednem i ja njemu pišem tekst. A ovi koji, bitno je da staviš, ne znam, 500 reči, 1200 karaktere i ti si svoje završio. Uopšte nisu ljudi svesni kome pišu. Tako da kažem, taj stvarno potrebne su godine. Ali srećom, hvala Bogu, pa imaš ciljanu grupu, ciljane posetioce, ciljane pratioce, ciljane, to je nešto što zaista, isto to se trudim, isto što si rekao, znači ciljano. Svako može da gleda, svako može da čita, ali je poruka upućena tačno tim ljudima koji si naveo. Onda druga stvar, rekao, naravno, za 20 godina imate u kolumni, ima dosta kritičkih tekstova, ali velika razlika između kritike i kritizerstva. Znači, kritiku mora da prati argument. Kritikuješ i daješ rečenje, a kritizerstvo je ono samo nekog diskredituješ na bazi njegovog izgleda, ne znam, nešto što se spoktaka u rečenici, to nije to. Ali kažem, potrebno je vreme, integritet se stiče, znači vremenom, a jako lako se gubi. Časom padneš. Kaže, kad se penješ gore, nemoj da, inače kad silaziš, gotovo je. Tu nema šanse. Šta sam teo da kažem? Ajde, pričamo sad o Poljoprivredi Info, a ja sam teo tebi kao ping-pong da ti vratim loticu za otkos. Svojevremeno, kada si mi rekao termin da će otkosa biti subota 20 časova, ja, pošto sam stvarno prošao sve medije, radio, televizija, štampa, internet, kad si mi rekao.
Prvo pitanje sa sebi postavio, subota, 8 uveče, prime time, ljudi uglavnom gledaju televiziju. Nisam možete mogao da budem svesna koliko će poljoprivrednite... Sećaš se kad smo rekli, Đorđe, ne plašim se konkurencije i to je apsolutno to. I ti isto u tom tvom segmentu, znači, ne plaši se konkurencije, konkurencija zdrava, dobrodošla, svako svoj program neka izloži, nije problem. Gledalac je tu ili čitalac, on je taj koji odlučuje o svemu tome. Tako da to je zaista, čestitam ti još jednom, daj Bože da traješ još, ne znam, 100 leta, što bi rekli. Isto i ja tebe želim. Hvala ti. Ajde se vratimo malo sad na ovaj segment grožđa. Tu si mi stručnjak. Pričali smo o ovoj rakijadi sad u Čurugu, najverovatnije. Siguran sam da nećeš odustati, jer stručnjak si iz te oblasti. Kakva je situacija? Pa evo, ja sam na Divčibarama... Vidim da si obrošljivu. Da, prvo je bila Lepotica, pa Čačanska rodna, sada sam Stanley. Stanley je fantastično kvaliteta, ukusan, pun je šećera, pun je tečnosti. Doduše, mraz je dobar deo obrovo proleća, ali ono što je ostalo, bit će vrhunski kvalitet i vrhunska rakija. Ono što mene jako boli, baš sestra gore od strica na Divčibarama brala je Stanley, koje fantastične zapremine, malte ne kao jabuka, pun je šećera, ukus topi se ustima kao kajsija i pitam je koliko ti taj Stanley plaćaju. Kaže, ovo je najbolja cena koju mogu da izvučem, 25 dinara. Inače, plaćaju 18. Pre neki dan dobijem informaciju da u Blacu plaćaju šljivu 13 dinara, a ovi što beru traže 10 dinara. 10 dinara, 3 dinara. I onda uđem u trgovinski lanac i nađem neke klikere, a ne šljive. Ja sam isto išao, veruj mi, da tražim, jer ja sam plaćao 25 dinara, sam plaćao 200 kila šljive, sam kupio, to sam baš, znači, ali 90 i nešto dinara sam gledao šljivu. I 13 dinara, 113 dinara ili 120 dinara šljiva, to nije šljiva. Ja sam mogu gledao po 90. To su klikere. I onda, zar stvarno mora od otkupne cene do trgovinskog lanca i rafa da bude razlika 4 ili 5 puta? Ja se sećam, bio sam tinejdžer, ti ljudi su živjeli od 30 ari maline, kupovali traktore, zidali kuće. Hoću da kažem, ne poštuje se sirovinac. Ali kompletan kajmak se prelio kod... ovih drugih, više nema tu ta marža da se kontroliše, da nešto uradi, da ne može, jer ovaj kad uzne ovu vodu, on je uzne za 10 dinara, kod mene proda za 100 dinara, pa ljudi moji, 10 puta zarada, di to ima? Teo sam da kažem, jedna je stvar kad vi vidite, recimo ovaj naš drugar, kolega, publicista, novinar Brane Gulan, kad piše koliko je sela u Srbiji ugašeno, a kad vi na jednom području, kao što sam ja tamo, kažem, podno Divčibara, na Dedovini gledam 50 godina kako se selo polako gasi, nestaje, smanjuje se. A sigurno ne bi bilo tako da je ta proizvodnja održiva, dakle, za taj proizvod da dobija seljak adekvatnu cenu. Malo pre sam bio na Ukusima Vojvodine, pitao si me za grožđe sa Sinišom Ostojićem. On je enolog Instituta za voćarstvo i vinogradarstvo u Sremskim Karlovcima. I oni su obrali beli sorti, čiče Sauvignon, italijanski Riesling. Kaže da je malo su ih poremetili, svi smo očekivali ova sušna godina i tako dalje, međutim poslednje kiše su ih malo su poremetile i smanjuje se taj procenat šećera i kaže ko bude imao 13% alkohola u vinu, ali opet vino, dok je ljudi, hrana će se proizvoditi, pravit će se vino, vino će se piti i tako. I ne može svaka godina da bude ista, nije vino Coca-Cola. Da mi ne daš, čovjek koji ima, kaže, pozdrav za voditelja, autora, Đorđa i tebe. Hvala veliko. Gledalci, ovo već neće ovako da radi. Znači i ti koristiš te nove tehnologije. Pa zato... U realnom vremenu odgovaraš. U realnom vremenu sve se radi. Tako je. Šta ti je plan kada je ovaj portal u pitanju? Kada je portal u pitanju, plan je... Do sada smo imali dve verzije Poljoprivreda Info. Sada bih trebalo do nove godine ili početkom sledeće da izbacimo treću verziju. Činjenica, ako se prati analitika, da najveći deo naših poljoprivrednika prati portal putem mobilnih telefona. I naprosto 85-90% posjeta uređaja, znači jedan dođe preko desktop računara, 9 dođe putem mobilnog telefona i treba presložiti taj sadržaj da bude čitljiv.
nisu svi sa 20 i kusur godinima, 50, naravno, ne vide ljudi da. Dobro. Tako da, tako da to da mora, mora biti čitljivo. I druga stvar, sam sadržaj mora biti ono što bi se reklo u glavu. Dakle, da sa naslovom, pod naslovom i sa prvih par rečenica zakačiš čitaoca da nastavi, da, znači nema više uvoda, nema više početka, ono što znamo, 5. do 25. oktobar, optimalan rok za setvu pšenice, da, pa sad pa je sad i produžen, da, sad je produžen. Evo, hoću da kažem, da. Znači u glavu ono što sam rekao pojedana, novo i kakve ja koriste, samo nove informacije, ali stvarno tehnologija u proizvodnji hrane toliko napreduje, samo u posljednjih nedelju dana koliko sam ljudi upoznao, neke nove stvari su mi otvorile po pitanju đubrenja, kao da nisam agronom, kao da nisam 25 godina u toj oblasti, tehnologija napreduje. Uvjerovao da ćemo sad u realnom vremenu da pročitam poruku. Tako je, da. Tehnologija napreduje, a mi smo tu da ih pratimo. I da saopštavamo. Narodski rečeno, sažvaćemo to za konzumenta informacije, da, koji nas prati ove godine. Đorđe Simoviću, kako je, ti si i na Radio Novom Sadu. Tako je. Svako jutro budite poljoprivrednike u 8 časova. Da, nedeljom. Prepoznatljivom nedeljom. Da, nedeljom emisija Poljoprivredno dobro, 72 godine, najstarija emisija u poljoprivredi u Srbiji. U ovoj sad, u nedelju, emisija je sklopljena sutra, znači montira se, znači ne ide uživo. Naravno, tema će biti mleko, a šta, naravno, poslednji 5 godina mi upozoravamo da će se ovo desiti. Koliko smo sada pričali, zato ne otvaram, veruj mi. A sada, kad su potrošači videli da nema na rafovima mleka, onda se pitaju šta se dešava. I onda smo sve podsjetili, znači, sutra ću podsjeti svoje slušaoce od pogrešne privatizacije pre 20 godina. Znaš kako kažu, kada uđeš u pogrešan voz, svaka stanica je pogrešna. Sad, i samo sam, siđeš, pogrešio si. Prvo sam skenirao situaciju kako je trenutno i onda sam dao, ovako su Slovenci privatizovali svoju mlečnu industriju, ovako smo mi i tu smo gde smo. Đorđe, puno uspeha u radu i da nastaviš još bolje da budeš, što bi rekli. Eto, želim da se tebi desi sve što meni u poslovnom Hvala. Planu. Takođe, da si živi i zdrav. Đorđe Simović, kolega vaš i moj, gost je bio u emisiji Otkos, urednik portala Poljoprivreda. Poželili smo jedan drugom, eto, da trajemo još dugo, dugo, što bi se reklo. A idemo sad da